Sve je u redu. Knjigralište. Potpuno je u redu pogrešiti, sebi se ne svideti, rastužiti se i postideti, ućutati se, razgovor odbijati, ne forsirati osmeh, ne blistati, ne sijati. Težak dan imati, planove odložiti, mirovati, ležati, stvari ne posložiti, ne želeti, ne znati, ne moći, ne umeti. U redu je ponekad i sebe ne razumeti.